Pola metra vrti, ja. Dobro si ti normalno. Prvo gaziš čoveku travu, upćeš, onda je vraćaš. Ripaš onamo kako ludeo. Kada tvoj ljudski ti sam normalni svet. Stanko ima sindrom leve strane kao ja na skijama. Sine, u levu sam znao da se ukopam u mestu, u desnu kad treba se okrenem padam pod obavezno je. Drži, dede, drži! Skoro ide. To je skoro dobro, ali da budeš niži još.